Odbojkaška reprezentacija Srbije je u sredu otputovala u Italiju, gde će odigrati pripremne utakmice za predstojeće svetsko prvenstvo. Ekipa Monda posetila je u Kovilovu dan pred put Jelenu Nikolić. Sa njom smo razgovarali uglavnom o pripremama, ali i onim van terena. Dosta dugo se spremamo, računajući ono što je bilo sa Euroligom, eto, ušli smo sad u završnu fazu, otprilike 5 meseci smo ovde. Za sad je dosta dobro, jedino što je, kažem, mali problem što nisu imali toliko utakmice, onoliko koliko je bilo predviđeno. Znači, odigrali smo samo taj u turniru u Poljskoj pre jedno mesec dana i evo sad imamo tu proveru u Alasiju, pa ćemo vidjeti otprilike koliko dobro smo i šta smo radili za ova 2 meseca. Prilično dugo si sa reprezentacijom i sa svim tim devojkama, jel dosadite jedna drugoj? Pa, gledaš i u Turskoj i u Srbiji na treningu? Pa u principu ne, znači dođe više zasićenja, kažem, nekad na terenu, ne znam, stalno treniramo dosta jako, 2 puta dnevno, međutim, međusobno nemamo nekih problema i uvek imamo neku dobru atmosferu, uvek neku, kažem, neku šalu, uvek je neko, kažem, inspirisan da napravi atmosferu, tako da s te strane nije dosadno, ali dosadi nam da nosimo stalno trenerke, da stalno jedemo onako kako sve to treba po planu, eto, kažem, to mi nedostaje, jedno čekam da kažem, skinem uniformu. Kažu da je mana Kovilova, gde se trenutno nalazite, gde je vaša baza, to što vam je daleko pedikir, manikir, kozmetički salon, je li tako? Pa da, jeste, onda sam ja razmišljala sam o tome, kako sam nezavoljna zašto smo ovde, samo mislim, stvarno su vrhunski uslovi, ali malo je izolovano i onda sam pre neki dan sam vozila i merila sam vreme, znači noću meni treba 13 minuta do kuće, onda sam razmišljala, pa bože, pa ovo što nije tako strašno kao što predstavlja. Drugo je što smo mi navikli, stalno smo u centru Beograda smešteni, pa nam je sve blizu. Međutim, stvarno imamo i dosta slobodnog vremena, da kažem, daju nam i treniramo, tri dana jako treniramo, imamo ceo dan slobodan, ali nema ništa gore nego kad taj dan može trošiš na nikir, pedikir i na tako te stvari. Kako se snalazite, znači, ne pravite ovde kozmetički salon improvizovani? Pa, kako kad, ponekad napravimo onako šminkarnicu, kada malo dosadimo jednim drugim, pa kao hoćemo, malo su lepšama, eto, ponekad se malo našminkamo, ali ne, za ostale stvari nema šanse. Stvari ima par devojka koje rade manikir, ali nisam ništa kod njih. Ko je najbolji u tom poslu? Čula sam da Maja Gnjević zapravo ima želju da otvori kozmetički salon ili... Maja će da otvori uskoro solarium. Solarium će da otvori. Tako da ja sam zamolila za jednu VIP karticu da budem, tako kažem, specijalni gost, da imam neki popust u njenim solariumima.